Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom uhapsili su MS i MS iz Niša, kao i DŠ iz Doljevca, zbog sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u stanu 38-godišnjeg MS, u kome je bio i 43-godišnji MS, pronašla oko 253 grama marihuane, 38 grama kokaina, novac za koji se sumnja da je stečen prodajom narkotika i dve vagice za precizno merenje. Prilikom pretresa stana 28-godišnjeg DŠ u Doljevcu pronađeno je oko 40 grama marihuane i dve vagice za precizno merenje. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Nišu, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu.